Ide sve po planu, zaista izvanredan projekat. Vlada Republike Srbije je izdvojila 46 miliona dinara za ovaj projekat, 20 miliona dinara za infrastrukturne radove, 20 miliona dinara za svu opremu, najnoviju i najbolju tehnološku opremu koja treba da bude u jednom ovakvom start-up centru i 6 miliona za sadržaj koji će da se koristi kako bi se na najbolji način modernizovalo i kompletiralo ono što je potrebno start-up kompanijama da dobiju i znanje, znači ne samo infrastrukturu, ali moram da kažem da je ovaj projekat koji radi zajedno grad Čačak i Naučno-tehnološki park u Čačku jedan od najboljih koji sam video i stvarno bit će za ponos svima. Uskoro će krenuti novi ciklus programa koji će u sebe uključiti i programe za promociju onoga što je veoma važno, ženskog inovacionog preduzetništva, jer još uvek u Srbiji imamo manje od 5% žena koje se bave inovacionim preduzetništvom i kroz ove programe gde grad Čačak i svi oni, i ovi koji su u centru i oni koji su u selima ovde oko Čačka, mogu da učestvuju na ovim programima, jer mislim da postoji zaista mnogo potencijala i njega treba iskoristiti. Posle 50 godina jedan deo Doma kulture energetski efikasan i savremen pretvara se u start-up centar Naučno-tehnološkog parka u Čačku, a sve u cilju naravno ostanka mladih ljudi, pre svega ljudi koji završavaju fakultete u Čačku i ne samo u Čačku, već u Moravičkom okrugu, da imaju šansu da uđu u posao i da se osnaže. Naravno, nastavit ćemo i dalje uz podršku Vlade Republike Srbije koja je investirala 46 miliona dinara i u Naučno-tehnološki park, da ga razvijamo i dalje i da do sadašnjih negde oko 53 stanara u Naučno-tehnološkom parku povećamo na veći broj. Otvaramo ovaj deo, tamo su inače projektovani i postoje već stepenice, samo treba ovo sve da ulaze sa ove strane, ulaze sa ove tamo. Šta je ova zgrada pravo? To je moj kabinet, to je naša. Ono gde sam ja bio na... Ovu zgradu. Skupštinske sale, ovo rušimo tamo.